Kako se zoveš? Emilija. Koji si razred? Drugi razred. Drugi razred. Ti si ovde, dolaziš na treninge gimnastičarskog kluba i kako ti se čini? Pa super je, radimo razne stvari, kolot napred, kolot nazad, šta još, vrtimo se na vratilu i razne druge stvari. Je li to teško? Pa nije kad se nauči. Nije, znači ti si uporno vežbala. Da. Bravo, hvala ti. Kako se ti zoveš? Ja se zovem Anđela. Anđela, koji si razred? Četvrti. Četvrti razred. I kako ti se čini ovde na treninzima, je li teško? Pa nije teško, a inače je mnogo lepo. Šta si sve naučila do sada? Ja sam naučila mnogo razne stvari, zvezdu. Ili bi volela da nastaviš sa treninzima i posle ove školice? Da. Kako se zoveš? Ja sam Luka. Luka, koji si razred? Drugi. Drugi razred. Bravo, Luka. Kako ti se čini ovde na treninzima? Je li teško ovo što radite? Pa neke stvari jesu teške, ali nam treneri to lepo objašnjaju i mi na kraju to shvatimo. Znači, vredno radite i lepo učite. Kaži mi, je li bi nastavio da treniraš gimnastiku i posle školice? Meni se sviđa gimnastika, ali ne bih ni mogao, zato što ja živim u Kladovu. Pa ti nisi Piroćanac. Ne, u stvari rođen sam u Pirotu, ali živim u Kladovu. Dobro. I šta, sad si iskoristio ovaj zimski raspust da dođeš malo da se družiš sa Piroćancima? Da. I da treniraš gimnastiku? Da. Pa bravo, dođi nam onda ponovo. Doći ću svake godine u ovo vreme dolazim ovde. Super, mi te čekamo. Kako se ti zoveš? Marko. Marko, kako ti se čini na časovima? Pa dobro. Jesi naučio mnogo toga? Da. Jel vredno radiš? Da. Nisi izostao ni sa jednog treninga? Ne. Nisi, bravo. Jel ti teško da ustaneš ujutru i odmah dođeš na gimnastiku? Ne. Nije. Jel bi nastavio da treniraš i posle školice? Da. Kako se ti zoveš? Vasilije. Vasilije, koliko imaš godina? 7. Znači ti si prvi razred, jel tako? Jesi ti ovde najmlađi među decom? Pa ne znam. Možda. I šta sve radite na časovima? Pa prelazimo neke poligone sa preprekama. Je li to zanimljivo? Pa jes. Sviđa ti se? Da. Jel bi se bavio time i kasnije? Da. Super. Kako se ti zoveš? Ana. Ana, koliko imaš godina? 11. 11. I kako ti se čini ovde na treninzi? Super. Nije teško? Ne. Šta sve radite? Ti si malo starija, pa onda znaš da nam malo objasniš te neke stvari. Pa, na razboj, prelazili smo razboj, na krugove smo isto radili, uzmah i razne vežbe. Nije teško? Ne. Jel bi preporučila i svojim drugaricama da dođu u što većem broju? Da. Super, hvala ti. Kako se ti zoveš? Mila. Mila, koji si razred? Četvrti. I šta sve radite ovde na trenizima, jel ti se ovde sviđa? Da, sviđa mi se, radimo zvezdu, stavšake, ne, ali i kao prelazimo poligone i na vratilu se okrećemo. Jel se lepo slažete sa trenerima, da li su vas dobro učili do sada? Da. Jeste zadovoljni? Da. Jel bi nastavila da dolaziš ovde i posle školice? Pa da. Super, hvala. Kako se ti zoveš? Anja. Anja, koliko imaš godina? 8. Drugi razred? Da. Bravo. I šta sve radite ovde? Pa, prelazimo poligone, pričemo. Tu su razne vežbice, mi smo malo i videli dok smo ovde snimali. Koliko dolaze tvojih drugarica, ili ima puno ovde dece? Pa, iz zabavišta ima dve, a iz škole jedna. Jel ti drago kad se sretnete ovde na treningu? Da. Jel bi preporučila i ostalim tvojim drugovim i drugaricama da dolaze ovde na časove? Da. Hoćeš li ti nastaviti posle školice? Da. Super, hvala ti.